Sreda 8. jula 1942. Draga Keti, izgleda kao da su godine prošle između nedelje i današnjeg dana. Šta se sve nije desilo za to vreme. Baš kao da se ceo svet okrenuo glavački. Ali ja sam još živa, Keti. A to je najglavnije, kaže tata. Da, ja sam još živa, ali ne piti gde i kako. Ne bi razumela ni reči. Zato ću ti najpre ispričati šta se desilo u nedelju popodne. U 3 sata Hari je tek bio otišao, trebalo je kasnije opet da dođe. Neko je zazvonio na ulaznim vratima. Ja sam se izležavala na terasi na suncu čitajući, pa nisam ni čula. Trenutak kasnije Margo se pojavi na kuhinskim vratima vrlo uzrojena. SS-ovci su poslali poziv za tatu. Prošapta. Mama je već otišla do gospodina Van Dan. Van Dan je tatin prijatelj koji radi sa njim u preduzeću. Prepala sam se od poziva. Svako zna šta to znači. Predstavljala sam sebi koncentracioni logor i samice. Zar da dozvolimo da tata onamo odospe? Razume se, on neće ići, izjavi Marko dok smo zajedno čekali. Mama je otišla do Van Danovih da vidi možemo li već sutra u skrovište. I Van Danović je sa nama, tako da će nas ukupno biti 7. Ćutanje. Nismo više bile u stanju da razgovaramo. Pomisao na tatu koji je, ne sluteći ništa, otišao da obiđe neke poznanike u jevrejskom domu staraca. Čekanje da se mama vrati, vrućina, neizvesnost, sve nas je to držalo u nemom strahu. Odjednom odiknu zvonce opet. To je Hari, rekoh, ne otvaraj. Margo me zadrži. Ali to je bilo izlišno jer smo čuli mamu i gospodina Van Dana kako dole razgovaraju sa Harijem. A potom njih dvoje uđoše i zatvoriše vrata za sobom. Svaki put kad bi zvonce zazvonilo, Margo ili ja sišle bismo dole da vidimo da nije tata, ne otvarajući nikom drugom. Margo i mene poslali su iz sobe. Van Dan je hteo da razgovara sa mamom nasamo. I dok smo čekali u našoj spavaćoj sobi, Margo mi reče da poziv nije bio za tatu, već za nju. Ja sam se prepala još više i počela plakati. Njoj je 16 godina. Zar zaista odvode tako mlade devojke same? Ali hvala Bogu, ona neće otići. Mama je sama tako rekla. Mora da je tata to imao na umu kada je rekao da treba da se sklonimo. Sakriti se. Kuda li ćemo ići? U grad ili na selo, neku kuću ili kolibicu? Kada, kako, gde? To su bila pitanja koje nisam smela postavljati, ali koje nisam mogla odagnati iz pameti. Margo i ja počeli smo da pakujemo najnužnije stvari u svoje školske torbe. Prvo što sam stavila bio je ovaj moj dnevnik. Zatim uvijači za kosu, školske knjige, češelj, stara pisma. Stavljala sam unutra nemoguće stvari, s obzirom da odlazim u skrovište. Ali nije mi žao. Uspomene za mene znače više nego haljine. U 5 sati tata najzad stiže. Te smo telefonirali gospodinu Kopkesu da svrati do nas još večeras. Van Dan je otišao po MIP. MIP je još 1933. radila sa tatom u preduzeću i bila blizak prijatelj, kao i njen mladoženja Henk. MIP je došla i odnela u svojoj torbi nešto cipela, odela, kaputa, čarapa. Obećavši da će se uveče opet vratiti. Tada zaneme čitava kuća. Nikome od nas nije se javilo. Još je bila vrućina i sve je bilo neobično. Našu veliku sobu na spratu izdali smo nekom gospodinu Hautsmitu, čoveku od 30 godina koji se razveo od žene i koji
Po svemu sudeći, ove večeri nije imao nameru da nikud izađe. Prosto ga se nismo mogli otarasiti, a da ne budemo neučtivi. Vrteo se tu do 10. U 11 su stigli Mip i Hank Van Sant. Opet su čarape, cipele, odela i knjige nestali u Mipinoj torbi i Hankovim dubokim džepovima. A u 11:30 i njih je nestalo. Bila sam mrtva umorna. I mada sam znala da će to biti posljednja noć u mom sopstvenom krevetu, odmah sam zaspala. I nisam se probudila sve dok me mama sutradan ujutro u 5:30 nije probudila. Srećom nije bila takva vrućina kao u nedelju. Topla kiša neprekidno je padala čitavog dana. Obukli smo se kao da idemo na severni pol. Samo da što više odela ponesemo sa sobom. U našoj situaciji niko od Jevreja ne bi se usudio da se pojavi na ulici sa koferom punim odela. Obukla sam 2 košulje, 3 pari gaćica, haljinu, povrh toga suknju, 2 para čarapa, duboke cipele, vunenu kapu, šal i još svašta. Skoro sam se ugušila još pre nego što smo pošli. Ali nikome o tome nije ni pitao. Margo je napunila svoju torbu školskim knjigama, uzela bicikl i pošla za Mipu nepoznato. Nepoznato, bar što se mene tiče. Naime, ja još nisam znala gde je to tajanstveno mesto koje treba da nas primi. U 7:30 vrata se zatvoriše iza nas. Jedini stvor sa kojim sam se pozdravila bilo je moje malo crno mače. Biće mu dobro kod suseda. Sve je to bilo napisano u pismu adresovanom na gospodina Houtsmitha. U kuhinji je ostalo pola kilograma mesa za mačku. Neraspremljen sto od doručka, nenamešteni kreveti, sve ostavljeno tako da deluje da smo otišli navrat na nos. Ali nama nije bilo stalo do utiska. Želeli smo jedino da odemo, da pobegnemo i bezbedno stignemo. Ništa više. Nastavit će se sutra. Tvoja Ana. Petak 12. marta 1943. Draga Keti, dozvoli da ti predstavim još nekoga. Mamu Frank, zaštitnika omladine. Dodatak butara za omladinu, problemi moderne omladine. Mama u svemu brani omladinu i posle malih prepirki njoj daju za pravo. Tegla sa konzerviranom ribom pokvarila se. Gala večera za Musi i Boša. Još nisi imala prilike da se sretneš sa Bošom. Mada, bio je tu pre nego što smo se mi sklonili. To je mačak za magacin i kancelarije i tamani pacove u odajama za skladište robe. Njegovo neobično političko ime zahteva objašnjenje. Firma je ranije imala 2 mačke. Jednu za magacin, a drugu za tavan. Dešavalo se da se te 2 mačke pokatkad sretnu. I posledica je uvek bila užasna bitka. Napadač je uvek bivao mačak iz magacina. Pa ipak je tavanski mačak uvek uspevao da odnese pobedu. Baš kao između naroda. Zato je magacinski mačak prozvan nemačkim imenom Boš, a tavanski engleskim Tom. Tomije su se kasnije otarasili. Jeli smo toliko pasulja i boranije, da ih više ne mogu videti. Od same pomisli na njih smuči mi se. Sada više ne jedamo hleb za večeru. Tata baš sad reče da nije nešto dobro volje. Njegove su oči opet tako tužne. Jadnik. Ne mogu da se otrgnem od knjige Kucanje na vratima od Ine Budi Baker. Istorija jedne porodice data je izvanredno dobro. Osim toga, govori o ratu, piscima, emancipaciji žena. Pošteno govoreći, to me ne interesuje mnogo. Strahoviti vazdušni napadi na Nemačku. Van dan je rđave volje. Uzrok? Nema cigareta.
Diskusija o pitanju da li treba ili ne da počnemo jesti povrće i zimnice završila se u našu korist. Ja više ne mogu da obijem ni jedan jedini par cipela, osim onih za skijanje, a to je po kući nezgodno. Par sandala od Like koje su koštale 6,5 florina trajale su mi samo nedelju dana, posle čega su bile neupotrebljive. Možda će mi udesiti da mi nabavi cipela ispod ruke. Ja moram da počišavam tatu. Pim tvrdi da posle rata neće hteti ni jednog drugog berberina, pošto ja taj posao radim dobro. Samo da mu nisam toliko puta štrpnula uvo. Tvoja Ana. Draga Keti, sinoć sam pošla gore i posetila Vandanove. Pokatkad to činim da malo popričam. Ponekad može biti sasvim zanimljivo. Onda jedemo umojčane biskvite. Kutija sa biskvitima stoji u garderobi koja je puna larvi moljaca. I pijemo limunadu. Razgovaramo o Petru. Rekla sam im kako me Petar često pomiluje po obrazu, iako ja ne želim da on to radi, jer ne volim da me dečaci diraju svojim šapama. Onako kako to obično roditelji čine, pitali su me ne bih li mogla se zbližim sa Petrom, jer mu se zaista mnogo sviđam. Ja pomislih, o Bože, a rekoh, o ne. Zamisli samo. Kazala sam im da mislim da je Petar prilično nezgrapan, ali to je verovatno zbog stidljivosti, jer takvi su mnogi dečaci koji se nisu družili sa devojčicama. Moram reći da je Komitet za izbjeglice tajnog skrovišta, muška sekcija, vrlo oštrouman. Sad ću ti reći šta su preduzeli da vesti o nama stignu do gospodina Dajka, glavnog predstavnika firme Travis i tatinog prijatelja koji je sklonio neke naše stvari. Otkucali su pismo jednom apotekaru iz Južnog Zelanda i udesili da ovaj stavi svoj odgovor u već adresovani koverat. Tata je bio adresovao koverat na kancelariju. Kad koverat stigne iz Zelanda, pismo iz njega će se izvaditi i zameniti porukom napisanom tatinom rukom u kojemu tata javlja da je živ. Na taj način Van Dijk neće ništa posumnjati dok bude čitao pismance. Naročito su izabrali Zeland jer je blizu Belgije, te bi pismo moglo lako da se prokrijumčari preko granice. Osim toga, nikome nije dozvoljen pristup u Zeland bez specijalne dozvole. Tako da, iako poveruju da smo tamo, ne bi mogli ni da pokušaju tamo da nas traže. Tvoja Ana. Nedelja ujutru 5. jula 1942. Draga Keti, prošlog petka u Jevrejskom pozorištu objavljeni su rezultati naših ispita. Bolje nisam mogla očekivati. Moje ocene nisu uopšte loše. Imam jedan vik sat ispit iz algebre, 2 šestice i sve ostalo 7 ili 8. Kod kuće nisu zadovoljni, mada se u pogledu ocena moji roditelji razlikuju od većine roditelja. Potpuno im je sve jedno da li su mi ocene dobre ili rđave. Samo dok sam ja dobro i zadovoljna. I ne suviše drska. A sve ostalo će već doći samo po sebi. Ja mislim sasvim drugačije. Želim da budem rđav đak. U školi Montessori imala sam u stvari da završim još posljednji razred. Zbog čega je direktor mene i Liz, kada su sva jevrejska deca prešla u jevrejske škole, primio uslovno. Ipak je verovao u nas da ćemo dati sve od sebe, a ja ne želim da ga razočaram. I moja sestra Margo dobila je ocene, brilijantne kao i uvek. Ona bi prošla sa cum laude samo da to postoji u školi. Tako je to mudra glavica. Tata je u posljednje vrijeme mnogo kod kuće, otkako više ne može na posao. Mora da je grozno osjećati se tako suvišnim. Gospodin Hopkins preuzeo je firmu Travis, a gospodin Krale firmu Kolen & Co. Taman kad smo prelazili preko našeg malog skvera, tata je počeo da nam govori kako ćemo morati da se sakrijemo. Razlagao je kako će nam biti vrlo teško da živimo tako odsečeni od celog sveta. Upitala sam ga zašto za ime Božje već počinje da nam govori o tome. Pa Ana, rekao je, ti znaš da mi već više od godinu dana sakrijamo odelu, hranu i namještaj kod drugih. Mi naravno ne želimo da se Nemci dočepaju naših stvari, a kamoli da mi sami padnemo šaka. Zato ćemo sami iščeznuti, ne čekajući da oni dođu i pokupe nas. Pa tata, kada će to biti? Uplašila sam se od tatinog ozbiljnog lica. Ti za to nemoj brinuti, mi ćemo sve urediti. A dotle ti uživaj svoj mladi život što bezbrižnije možeš. To je bilo sve. Samo da taj grozni dan ne dođe skoro. Nedelja 13. decembra 1942. godine. Draga Keti,
Sedim ugodno u glavnoj kancelariji gledajući napolje kroz usani razmak između zavesa. Polutama je, ali imaš dosta satosti da ti piše. Neobično čudan prizor gledati kako svijet prolazi. Izgleda kao da se svi strahovito žure. Kao da se svi sapliću u sopstvene noge. Biciklista je prosto sada čovjeka ne može ismrtiti. Tako brzo idu. Čak više ne mogu da razaznam ni ko se vozi na biciklu. Svijet u ovom delu grada ne izgleda toliko privlačno. Naročito deca, toliko su prljava da ne ih vole da ih dodane čak ni čakijom. Prava slina manguparija. Ne mogu ni reći da ih razumem šta kažu. Juče popodne Margo i ja smo se kupale ovdje. I ja sam kazala. Pretpostavi da uzmemo ovu decu što prolaze luda. Jedno po jedno. Da ih upecamo odozdo, da ih dokupamo svako od njih. Da im operemo, iskrpimo od dela i opet pustimo da odu. Tada, Margo me prekide. Do sutra bi izgledali upravo isto onako droljavi i prljavi kao i sad. Ali ja baš pričam ko je šta. U svakom slučaju ovdje ima i drugih stvari da se vide. Kola, lađe i kiša. Ja naročito volim škripanje tramvaja kada prolaze luda. Nema toliko raznolikosti kod nas, pa i u našim mislima. One se vrte u krug kao ringišpil. Od Jevreja do hrane, od hrane do politike. Kad već pričamo o Jevrejima, juče sam kroz zaves vidjela 2 Jevrejina kako prolaze luda. Imala sam užasno osjećanje, kao da sam ih izela i sad ih posmatram u njihovoj nesreći. Neposredno naspram nas nalazi se šlep na kom živi lađer sa svojom porodicom. Oni imaju malo lajavo psetence. To psetence prepoznajemo prema njihovom lajanju i repom koji možemo vidjeti kada trči po palubi. Počela je da pada kiša. Većina prolaznika se sada krije pod kišobranima. Jedino što vidim jesu kišne mantile i potkad obod od nečeg šešira. No, i nije mi više potrebno da vidim. Postepeno sam počela da raspoznajem žene na prvi pogled. Odebljala od mnogo krompira, u crvenim i zelenim kaputima, izazanih peta i zembiljima u rukama. Njihova lica su sumorna ili vedra. Zavisi od muževog raspoloženja. Tvoja, Ana. Petak, 16. oktobra 1942. godine. Draga Keti, grdno sam zauzeta. Upravo sam prevela jedno poglavlje iz Lepe Niverneze i izvadila i nove reči. Onda sam rešila jako zamršen matematički problem i prešla 3 strane francuske gramatike. Odlučno odbijam da rešavam te matematičke probleme svakog dana. Tata se slaže sa mnom da su ti problemi jako teški. Skoro da sam bolja u tim problemima, no on, mada oboje u tome nismo jaki i često moram vazati Margo u pomoć. A u stenografiji sam ja najviše napredovala. Jutro sam završila jurišnike. Vrlo je zanimljivo, ali ne može se meriti sa Peter Hell. Ipak mislim da si Stephen Marksfield izvanredan pisac. Apsolutno ću dati svoj deci da čitaju njene knjige. Margo, mama i ja opet smo u velikom prijateljstvu. Tako je zaista mnogo bolje. Margo i ja legle smo sinoć u jedan krevet. Bilo je guranja, ali smo se ismele zbog toga. Tražila da čitam moj dnevnik. Rekla sam možeš, ali ne sve. A onda sam ja nju pitala da li bih mogla čitati njen. I rekla je da. Onda smo pravno pričala o budućnosti. Pitala sam me šta bi željela da bude, ali nije htjela da mi kaže i držala se tajanstveno. Domišljam se da želi da bude učiteljica. Nisam sigurna, ali mi se čini da je tako. Stvarno ne bih trebala da sam tako radoznala. Jutro sam ležala u Petrovom krevetu, pošto sam njega prvog oterala. Bio je besan na mene, ali to me se nije mnogo ticalo. Mogao bi na kraju krajeva biti malo ljubazniji sa mnom. Ipak sam mu juče dala jabuku. Pitala sam Margu šta misli da li sam mnogo ružna. Rekla je da izgleda malo neozbiljna, ali da imam lepe oči. Dosta neodređeno, ha? Do idućeg puta. Tvoja Ana. Ponedjeljak 21. septembar 1942. godine. Draga Keti, danas ću ti pisati uopšte o novostima kod nas.
Gospođa Van Dan je nepodnošljiva. Stalno me sjeca zbog ovog neprestanog brbljanja. Na ovaj ili onaj način uvek pronađe nešto da nas gnjavi. Evo šta je najnovije. Neće da pere šerpe i lonci ukoliko je u njima što ostalo. Umjesto da to izruči u teglu, kako smo to oduvek činili, ona ostavi da se to tu ukvari. Posle narednog obeda, Margo ponekad ima po 7 lonaca da opere. I onda je gospođa pita, Margo, koliko ti to posla imaš? Ja i tata dali smo se na posao da napravimo rodoslovno stablo njegove porodice. Pri tome, on mi ispriča po nešto o svakome. Baš je to strašno interesantno. Gospodin Kops svaki drugi nedelje donosi neku knjižicu specijalno za mene. Obožavam knjige iz kolekcije Dr. Hell, a mnogo mi se dopadaju i sve stvari od Sissy Van Marksveld. Pročitala sam Letnje ludosti 4 puta i dalje se smijem komičnim situacijama u njima. Opet je počela školska godina. Ja mnogo učim francuski i uspevam da nabuvam čak 5 nepravilnih glagola dnevno. Petar plače i stenja nad svojim engleskim. Upravo su nam stigle neke nove školske knjige. Imam i jako dobru kolekciju. Sveski, olovki, guma i etiketa. Sve sam to sama donela. Ponekad gledam i vesti na holandskom, iz Londona naravno. Gledala sam nedavno princa Bernarda. Kaže da princeza Julijana očekuje dete. Mislim januara. Baš je to lepo, zar ne? I onda se svi pitaju zašto sam tako zainteresovana za kraljevsku porodicu. Pre nekoliko dana diskutovalo su meni i svi smo se složili da ja na kraju krajeva i nisam glupa. Što je za posledicu imalo da sam sutradan imala dosta teških zadataka da uradim. Ali ja, začalo, ne želim da još uvijek budem u prvom razredu gimnazije kada mi bude bilo 14 ili 15 godina, naravno. Čak se pričalo o tome i da ne smem da čitam ozbiljnije knjige. Mama čita sada neku knjigu, ne mogu da se setim kako se zove. Ali svakako mi je zabranjeno da ih čitam. Margi može da ih čita. Čak se pričalo o tome da nemam pojma ni o psihologiji ni o filozofiji. Što je tačno, ali možda dogodine budem pametnije. Upravo sam otkrila šokantnu činjenicu. Imam samo jednu haljinu i 3 džemperića dugih rukava za zimu. Dobila sam dozvolu od tate da ispletem beli pulover od naše domaće vune. Nije baš neka fina vuna, ali barem je topla. Da. Imali smo neka odela koja smo ostavili kod naših prijatelja, koje ćemo moći nažalost da uzmemo posle rata. Ako još budu bila tamo. Upravo sam sada pisala nešto u mom dnevniku o gospođi Van Dan. Ona uđe. Klap, zatvorila sam knjigu. Pita ona mene. Ana, mogu li da pročitam? Ne, gospođo, ne možete. Mogu li samo zadnju stranicu da pogledam? Ne, ni to. Moram priznati, prepala sam se da bome. Pošto sam baš na toj zadnjoj stranici pisala nešto o njoj. I to ne baš laskavo. Tvoja Ana. Ponedeljak, 7. decembra 1942. Draga Kathy, Hanuka i Sveti Nikola pali su skoro u isto vreme. Samo dan razlike. Nismo dizali veliku larmu oko Hanuke. Samo smo jedni drugom dali poklone i upalili sviće. Gorela su svega 10 minuta zbog oskudice u svećama. Ali je ipak bilo lepo kad je pesma došla u stop. Gospodin Van Dan je napravio drveni svećnjak. Pa je sve bilo kao što je trebalo. U oči Svetog Nikole bilo je mnogo lepše. Mi pijali stalno su nešto šaputale sa tom, pa smo mi prirodno pretpostavili da se nešto sprema. I tako je i bilo. U 8 uveče spustili smo se niz drvene stepenice, kroz mrkli mrak. Drhtala sam i želela da budem gore u bezbednosti, u malu mračnu sobu. Tek smo tu mogli da upalimo svetlost, jer u njoj nema prozora. A tad tata otvori vrata. O, kako je divno! Svi uzviknu smo. U uglu je stajala velika korpica ukrašena šarenom hartijom, a na vrhu je stajala maska Crnog Petra. Brzo smo odneli korpu gore.
svako je dobio poklon sa prigodnim stihovima. Ja sam dobila lutku čija je suknjica predstavljala torbicu za sitnice. Tata stavak za knjige i tako red. Ovo je bila lepa ideja i kako niko od nas nikad pre nije slavio Svetog Nikolu, bilo je dobro za početak. Tvoja Ana. Subota, 20. juna 1942. Počinje. Tako je sve tiho. Mama i tato su izišli, a Margo je otišla da igra ping-pong sa svojim društvom. I ja sam u posljednje vreme mnogo igrala ping-pong. Mi ping-pongisti obožavamo sladoled. Naročito leti kada se tako zagrejemo igrom i onda odemo u najbližu poslastičarnicu u Delfi ili Oazu, gde je Jevrejima dozvoljeno, odemo na sladoled. I uopšte se ne brinemo imamo li novca ili ne, jer je Oaza obično puna poznanicima i među njima uvek se nađe neki dobrodušni gospodin ili neki obožavalac koji nas časti sa toliko sladoleda da ne bismo mogli da ga pojedemo ni za nedelju dana. Verujem da ćeš biti veoma začuđena što ti ja u mojim godinama govorim o obožavalacima, ali nažalost u mojoj školi to je neizbežno. Čim se neki dečak zapita da li može da me odveze kući biciklom ili čim se upustim u razgovor sa njim, sigurna sam da će se od 9 slučajeva zaljubiti do ušiju u mene i stalno me biti za petama. A nakon nekog vremena, razume se, ohladit će se. Pogotovo ako ja ne obraćam puno pažnje na njegove vatrene poglede, vatrogasno nagazim na pedalu i nastavim dalje. A ima i onih koji počinju u tome da pitaju oca. Ja se onda povezem na biciklu, ispustim torbu, oni moraju da siđu da je dohvate, a ja u tom mahu promenim temu za razgovor. Takvi su najnaivniji. A oni koji mi dobacuju poljupce i pokušavaju da me uhvate za ruku, ti su pokucali na pogrešna vrata. Ja se onda napravim uvređena i kratko jasno im kažem da se čiste. Dakle, položen je temelj našem prijateljstvu. Do sutra, tvoja Ana. Četvrtak 29. oktobra 1942. Draga Keti, strahovito sam zabrinuta, tata je bolestan, ima visoku temperaturu i crvene ospe, kao da su boginje, a pomislim, doktora ne smemo ni pozvati. Mama mu je dala lek za znojanje, nadam se da će mu to oboriti temperaturu. Jutros nam mi preče da je sav nameštaj odnet iz Vandanove kuće. Nismo još kazali gospođi Vandan, ona je inače sva nervozna i nije nam do toga da slušamo nove jadikovke o svim tim krasnim porculanom i divnim stolicama koje ona ostavila kod kuće. Mi smo morali da ostavimo skoro sve naše lepe stvari. Čemu onda kuhati sad zbog toga? Dozvoljeno nam je u posljednje vrijeme da čitam više knjiga za odrasle. Sada čitam Evinu mladost od Nika van Suhtela. Ne vidim neku veliku razliku između ljubavne istorije i ljubavnih priča za učenice. I istina, ima i o devojkama koje se prodaju u zabačene ulici nepoznatim ljudima za novac. Ja bih umrla od stida kad bi mi se tako nešto desilo. Također, pričaju kako Eva ima menstruaciju. Jedva čekam da i ja imam. Izgleda je to tako važno. Tata je donao Giteave i Širalove drame iz Velikog ormara. Čitat ćemo i svaku noć. A sljedeći tatin lep primer mama mi je utrpala u ruke molitvenik. Iz uljudnosti čitam neke molitve na nemačkom. Neosporno divne su, ali za mene ništa ne znače. Što me tera da budem pobožna čisto radi samo svog zadovoljstva. Sutra ćemo prvi put ložiti. Bojim se da će nas dim ugušiti.
Odžaci nisu čišćeni godinama. Nadimo se da će ipak vući. Tvoja Ana. Petak 10. jula 1942. Draga Keti, začela da sam te strašno ugnjavila ovim dugim opisivima našeg prebivališta. No, ipak mislim da trebaš da znaš gde smo se smestili, ali da nastavim pričanje, kao što vidiš, još nisam završila kad smo stigli u Prinsengracht. Mip nas brzo povela gore u naše tajno skrovište, zatvorila za nama vrata i ostavila samu. Margo nas je već čekala pošto je stigla mnogo brže na biciklu. Naša dnevna soba i sve druge odaje bile su pune svega i svačega da se ne može ni opisati. Svi paketi koji smo mesecima slali u kancelariju ležali su nagomilani po podu i krevetima. Mala soba do tavana bila je puna postelje. Trebali smo odmah da počnemo raspremanje ako smo hteli da spavamo u pristojnim krevetima te noći. Mama i Margo nisu bile u stanju ni prstom da maknu. One su bile umorne i ležale su na dušecima. Bile su jadne i više nego to. Ceo dan smo raspakivali kutije, zakivali, sređivali dok se nismo sasvim umorili. Sručili te noći u čiste postelje. Nismo okusili ništa toplo cijelog tog dana, ali nam nije bilo do toga. Mama i Margo bile su suviše umorne i klone da bi jele, a tata i ja suviše zaposleni. U utorak ujutru nastavili smo tamo gde smo dan ranije prekinuli. Eli i Mip su podigle naše sledovanje, tata je napravio zastoj za zamračenje, izribali smo kuhinju i pod. Nismo stali cijelog tog dana. Sve do srede nisam uopšte imala vremena da mislim o velikoj promjeni koja se dogodila u mom životu. Tvoja Ana. Petak 21. augusta 1942. Draga Keti, ulaz u naše tajno sklonište sada je potpuno zamaskiran. Gospodin Kraler je mislio da je najbolje staviti pokretan orman, jer se puno kuća pretražilo zbog skrivenih bicikla. Morao bi da bude pokretan da bi se otvarao kao vrata. Gospodin Fossen je sve to učinio za nas. Uputili smo ga u našu tajnu i on je učinio i čini sve što može da nam pomogne. Da siđemo dole, moramo se prvo sagnuti, a onda skočiti, jer je prag uklonjen. Prva 3 dana svi smo imali bezbroj čvoruga, jer smo se udarali u niski dovratak. Ali sada smo zakucali jastuk napunjen drvenom vunom, da vidimo da li će to pomoći. Nisam puno učila ovih dana. Sebi sam dala raspust, ali samo do septembra. Da li će tata da mi daje časove? Strašno je koliko sam već pozaboravljala. Naš život ovde se nije baš promenio. Ja i Gosan Vandan se uvek nekako sporečkamo, drugačije sa Margom, koju on voli. Mama se ponekad prema meni ponaša kao prema bebi, što ja ne mogu da podnesem. Inače se sve više sređujemo. Petro mi se mnogo još ne sviđa. Izležava se po pola dana na svom krevetu, delje nešto, pa opet na spavanje. Budala! Ali divno je vreme. Dane propuštamo izležavajući se na krevetima na koje pada svetlost koja ulazi kroz otvorene prozore. Tvoja Ana.